Skindar, končana je tekma z Mariborom, zmaga Olimpijanić, zagotovo ste zadovoljni? Pa sigurno da smo zadovoljni sa pobjedom, znali smo da imamo jako težak posao na početku prvenstva. 2 derbija unutar 4 dana, 2 odlične ekipe i danas se vidjelo da baš nam je bilo u nekim trenucima utakmice teško. Bili smo strpljivi, karakterni, bili smo onako u nekim trenucima jednostavno u teškim izazovima, ali stvarno u nekim situacijama je i golman Banić odlično reagirao, u nekim situacijama smo se dobro obranili, čekali strpljivo naše neke šanse i na kraju se to i tako i pokazalo da smo šansu dočekali i niko sretniji od nas što smo uzeli danas 3 boda u ovom derbiju. Psihološki je bilo dosta teško, ali opet nekako karakterno su to dečki izvukli i svaka im čast. Kako težko vam je bilo spremljati, čakati odločitev glede 11-metranke? Pa da, to je uvijek specifično s tim varom. Danas je to bio onako na našu sreću dobar za nas, ali mislim da apsolutno nema prigovora tim odlukama, vidjelo se sve. I niko sretniji od nas što smo pobjedili, idemo dalje, iza nas su 2 teške utakmice, ali ispred nas je puno više izazova i sad moramo samo se resetirati i već biti spremni za domžal. Ampak po 2 takih zmagah je samozavest verjetno neprimjerno više. Pa u svakom slučaju nam puno ovo znači i sada jednostavno moramo samo znati da nemamo puno vremena za odmor i apsolutno fokus je maksimalan na onoj utakmici što nas opet čeka za 4 dana. Opet znamo da neće biti lagano, ali znamo u kojoj smo situaciji i šta sve moramo raditi i nekad treba to istrpiti, biti karakteran, pravi i tako se okreću stvari u našu korist.